oprema za lov, ribolov. Eto, šta imate vi na vašem standu, šta će moći Piroćanci da pogledaju, da kupe? Baterijske lampe, lovačke noževe, ribolovačke noževe, razna dodatna oprema još, dvogledi, štapovi za pecanje, razna roba, sitnice u principu koje su neophodne svakom lovcu i ribolovcu. Recite mi, da li su cene pristupačne onako sajamske? Veoma, veoma pristupačne cene. Ima mogućnosti da se dogovaramo za cenu, da spustimo cenu, nije nikakav problem. Sajam je, pa budu sajamske akcije i tako to. Kakva je posvećenost s obzirom da je prvi dan? Pa vidjet ćemo. Bilo je nekih gostiju, malo dolazilo, ali vidjet ćemo radni dan i tako to. Jeste li dolazili već u Pirot? Svake godine. Jeste zadovoljni? Pa, sa druženjem sam veoma zadovoljan. Odlično. Želimo da budete zadovoljni jednako i ove godine, pa da se vidimo i sledeće. Ja se nadam da bude.